Vamos a sjajat. Sada dve dame, Jelena Gajić i Tamara Milutinović pevaju jako lepu baladu. Baladu, ali malo, malo brže. Tempa, ajmo, dodiri od stakla, Nina Badrić. I baš se otpela Ninu kako treba. Tako da bravo za obe, super što se znao to. Meni je drago, vidimo vama da ste ovu pesmu baš ozbiljno shvatile. I veliko bravo s moje strane takođe i zaista veoma, veoma jako utisak kao i kod kolega sam stavila. Bravo mi. Hvala. I za mene veliko iznenađenje. Ja uopšte ovo nisam očekivao posle onih narodnjaka. Mislio sam da je to zadnji put. Sam se ovako iznenadio kad sam čuo ovde prisutno Ivanu Selaku.
pevala je za Barnjake, a sad kod ovih ekstra peva najbolje na svetu, a onda otpevala par na Barnjake, ja sam rekao da ovo moguće, evo sad sam isto to doživio, tako da uopšte nisam očekivao da ćete ovako dobro da otpevati, svaka čast. Pa je neko Suzana je mali prigod za to. Ona je insistirala na otpust. Da, naš veliki sud, inače. I jedan veliki aplauz ako može za Scandal Band, još jednom. Bravo, momci. Hvala lepo.